Dok je bila setva i dok je bilo preisklijavanja zrna iz zemlje, iznicanja, ranije su fazani i vrane izbobaju iz plodoreda, izbobaju zrna. I tu nenik ne moraš ponovo podsevati i seti. To ovog puta uopšte nije bilo. Novi Sad. Mi imamo nekoliko uređaja, da kažemo tako, već postavljeni kod nas i veoma smo zadovoljni, zato smo uspeli da taj problem ptica koji je pre svega na suncokretu prisutan i sigurno da predstavlja limitirajući faktor u proizvodnji negde, da to dovedemo pod neku kontrolu, pa uz još neke mere koje primenjujemo, sada je to zaista dosta lakše. Tako smo veoma zadovoljni sa ovom saradnjom. Oni imaju dobre efekte, izvinjavam se što upadam u ovo. Ovi naši organski voćari, da tako kažem, koji imaju, ima još njih koji su sada uzeli ovaj, dronove. Primenili to. Primenili, kako bi ja rekla, savremenu klepetiše. Ako stariji znaju što je klepetiša, isto je to radila terana ptice. Da, selu to bilo. Da, ovaj, plaši. Kazali su mi da imaju dobre rezultate u zaštiti voća. Ali sećam se, ono su išli po voćnacima i s ovim klepetušama plašili ptice. Ovo sa tom veličinom... Daleko humanije, efikasnije i tako da. A to je rukopis nauke, jedno samo. Jeste. A poštovana, kada vi...